ja sam večeras srećan, radostan, vesel. Večeras sam ponosan, ali ne i gord, večeras se raduju moji prijatelji i moja porodica. Ljubi vas tata, volite muž. Napravili smo film o duši i utkali u njega svoju dušu, emociju, ljubav i zaista ja sam ovaj lik i ulogu pravila iz duše i to sam osjećala sve vreme. Prvenstveno želeo bih da kažem da sam mnogo srećan zbog toga što za ovu ulogu nagradu dobijam baš ovde u Nišu. Onda bih želeo da čestitam svim kolegama i koleginicama na nagradi, da se zahvalim gradu Nišu, organizatorima festivala, svim onim ljudima koji ovaj festival čine živim, da se zahvalim mojim kolegama i koleginicama žirija i da se zahvalim vama. Jer ovaj festival jeste namenjen nama, ali on živi i postoji zbog vas. Čuvajte ovaj festival. Živeli!